Prošlo je nekoliko dana, ono što želim sad od tebe da čujem, to je kako se navikavaš i kako su prvi utisci. Pa, naravno, kao svaki početak, malo je teško fizički. Ekipom sam zadovoljan, zadovoljan sam kako sam primljen od saigrača, od stručnog štaba, od svih u gradu generalno. Zadovoljan sam, mogu reći, kako sam primljen u novoj sredini. Aj sad da ja kao Piroćanac kažem Radnički je pravi fudbalski centar, to si ti rekao sa te strane, jer sve onako kako si očekivao? Sve onako kako sam očekivao i možda i više nego što sam očekivao, stvarno sam prezadovoljan. Prvi utisci su sve samo hvala. Rad na terenu? Rad je jako kako treba. Trener, atmosfera, saigrači? Prezadovoljan sa svim stvarno. Sve okej? Da, sve je u najboljem redu. Dobro, samo da počne. Samo da krene, da. Da, sutra imamo timok prvu trening utakmicu. Da, naravno, noge su malo teže. Izlazimo iz priprema, prva utakmica, rezultat ne toliko bitan koliko je bitno da se dobro rastrčimo i to je to. Upravo to. Ajde, neka se sreće. Hvala puno.